Drage dame, nalazimo se u šminkernici televizije Pink, gde će profesionalni šminker Marina Lazić da vam pokaže kako da se našminkate za samo minut. Marina, izvolite. Ja. Najbitnije je staviti kremu pre šminkanja i puder, naravno, prilagoditi boji tena. Po potrebi korektor, naravno, ide. Gore. Ovo će biti jedno brzinsko šminkanje za sve one koje žure na posao. I koji žele da prikriju podočnjake. Da. E sad, ko ima masnije lice, treba staviti malo kamenog pudera da se sija. Rumenilo je jako važno da se stavi, da se osveži malo lice. I naravno, kada imamo malo vremena, to jest kada nemamo vremena za senke, rumenilo pređemo preko kapaka malo. Stavljamo maskara. Skroz otvarjač. Malo sjaja za ovo kratko vreme. I to bi bilo to. Brzinsko šminkanje. Hvala Marina. Nadam se da vam se dopada, a ja sigurno više neću kasniti na posao posle ovoga.